Pazi, Dobra vi, dobra vi. Hop, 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 hop. Uf, uf. Ah, ja. Ovo
Koliko je? Jedan, pet? Da. Koliko?
9. Let the big cows through a big house. Ti ovde. Jesi, obrade. Jesi. Jesi, jedan. Mire, peke. Spasio, jel možeš ubaciti odatle? Ja, sad je čuo.
Znaš da tako Wiggins par puta ima kao da zakuca i sada je se svekim i svekim. Ja to nije bio dana, tako je ti sada ovo sad. Dobro, nisam. Rana. Ha ha ha! Perun, sviđiš. Kada, redno.